Mislim, nekako je mnogo ovako izlačen. Neka, neka. A, jedno smo dočekali. Da. Imaš malo izpred. A? Hm? Se vidi? Potrebalo bi da se vidi. Aj sad ove. Sad će, ej, ti si ostavio ovaj za vas. Neka, on je preko tamo. Ostavio, evo ovako. Ovako. A? Ove, ovako tamo. Ovako. Evo. Ču da idem ispred. Pa ide. E, bravo! Evo, konačno. Da li je moguće? Da. Evo, overa. Overa čamca. Hoćemo ovako. Overa štapa, overa svega. Godine. Da. E. Dobro. Super. Da, da se namestim. Konačno.